A troje povređenih u pucnjavi u školi Vladislav Ribnikar i šestoro povređenih u masakru u Mladenovcu na lečenju su u urgentnom centru. Kakvo je njihovo trenutno stanje, da li ima, koliki je napredak, proverava Milica Savić. Milice, pored povređenih koji su u urgentnom centru, jedna devojčica je još uvek u Tiršovoj. Kakvo je njeno stanje? Upravo tako, Bojana, devojčici kojoj je pucano u glavu osnovne škole Vladislav Ribnikar, ona je u Tiršovoj i njoj je život i dalje ugrožena. Kakvo je zdravstveno stanje onih koji su u urgentnom centru? Te informacije dobit ćemo ovog jutra od profesora doktora Milike Ašanina. Dobro jutro, pre svega hvala vam što govorite za jutro na Prvo. Eto, najprej da nam kažete kakvo je zdravstveno stanje onih koji su u urgentnom centru, koliko je njih, kako teče njihov oporavak? Što se tiče pacijenata koji su nam došli iz osnovne škole, tu imamo jednu učenicu koja je sasvim dobro. Pre neki dan su je urađena intervencija ortopeda, mikrohirurga, urađene su intervencije na obe podlaktice. Što se tiče nastavnice, ona je potpuno stabilna i ona je imala pre nekoliko dana intervenciju ortopeda, mikrohirurga, urađena je intervencija na šaci. Što se tiče pacijenata koji su nam došli iz Mladenovca, odnosno Smedereva, tu imamo šest pacijenata u jedinici intenzivnog lečenja. Dvoje pacijenata nam je u dosta teškom stanju i moramo biti jako oprezni sa jednim pacijentom koji je primarno bio primljen u kliničko-bolnički centar Dragiša Mišović. Oni su ga operisali, urađena je operacija abdomena, a onda je zbog problema sa disanjem i povreda grudi upućen kod nas na dalje lečenje. Sa njim moramo biti jako oprezni zato što on ima jednu tešku kontuziju pluća, tako da ovih dana se procenjuje da li će kod njega biti urađena i neka intervencija. S obzirom na to da je zaista primljeni su pacijenti u teškom stanju, da li je njihov oporavak ide onako kako je planirano, da li se očekuje da će neki od njih uskoro možda moći i da budu otpušteni iz bolnice? Od svih ležećih pacijenata, jedan pacijent bi uskoro trebao da pređe na odelenje. To je pacijent koji imao povredu urogenitalne regije, a zašto se još zadržava u našoj jedinici intenzivnog lečenja? Zato što ima neke pridružene tromboze u venama donjih ekstremiteta. Tako da će on za koji dan preći na odelenje. S obzirom na to da jedna i druga situacija koja se desila u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar i ovo što se desilo samo dan kasnije u Mladenovcu zaista je potresla javnost, kako su lekari reagovali, koliko njih je bilo uključeno u proces lečenja? Znamo da su neki i došli tu noć kako bi pomogli svojim kolegama u urgentnom centru. Ova situacija je pokazala koliko naše srpsko zdravstvo može da bude uspešno. Nije lako kada se nađete u situaciji kada za jedno kratko vreme morate da primite tako veliki broj teško povređenih pacijenata, takvih pacijenata, učenika i tako dalje. Bilo je vrlo emotivno, a sa druge strane smo pokazali visok nivo profesionalizma. Znači, za kratko vreme su se stvorili uslovi da za pola sata se otvori šest operacionih sala i istovremeno počne šest velikih hiruških intervencija. Da ne kažem da smo u tom momentu imali i četiri spremne hiruške intervencije, tako da po potrebi mogli su i oni da se uključe. Doktore, mnogo vam hvala na izdvojenom vremenu i na informacijama koje ste ovog jutra podelili sa nama. Eto, Bojana, čuli smo kako je zdravstveno stanje onih koji su bili povređeni u pucnjavama koje su se desile u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, kao i pucnjave koja se desila samo dan kasnije. I ono na čemu zaista možemo biti zahvalni, to su naravno naši doktori koji su i te noći i tog dana radili sve na tome da oni koji su povređeni budu što bolje i eto, oni i dalje rade na njihovom oporavku i nadamo se da će što pre oni moći da budu otpušteni iz urgentnog centra.